Uveče u Narodnom muzeju Fudbalski savez Rasinskog okruga organizovao je Rasinsku zvezdu, dakle dodeljene su nagrade najuspešnijima. To je bila prilika da se dodeli nagrada i našem najuspešnijem internacionalnom sudi Daliboru Đurđeviću, koji je ovog jutra sa nama. Dalibore, dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, bolje vas našao. Dalibore, kažu da je najteže biti priznat u svom gradu. Dobitnik si brojnih međunarodnih priznanja. Evo sada je stigla i nagrada Fudbalskog saveza Rasinskog okruga za dostojno predstavljanje sudija Fudbalskog saveza Rasinskog okruga kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Koliko je ova nagrada značajna za tebe? Pa dobro, zaista, ako krenete iz jednog ovakvog grada koji je zaista najljepši na svetu, to sam rekao i na ovom divnom koktelu koji je organizovao Fudbalski savez Rasinskog okruga, i zaista to je jedna manifestacija koja sada već poprima prilično jedan tradicionalni zaista sadržaj, pre svega za ovaj grad, i jedan evropski nivo koji se vidi na tom koktelu koji je organizovan, gde se sav rad rukovodstva Fudbalskog saveza Rasinskog okruga ogleda prosto u jednoj završnoj svečanosti na kraju godine. Nagrada sama po sebi je za mene jako bitna, zato što na kraju kada svodite neke profesionalne račune, na kraju je ono što ostane tamo odakle ste i krenuli nešto što vam i najviše znači. Tako da dok radite na jednom visokom nivou i dok ste deo nekog sistema u svetskom fudbalu, te nagrade su prosto i možda normalan sled događaja. Međutim, kad se ta karijera prosto privede kraju, tada ono što je dokaz da ste negde pružili svoj maksimum i predstavljali grad iz koga ste potekli na pravi način, je upravo taj znak pažnje koji dobijete od grada u kome ste potekli. Na koktelu se videlo da je to bio i jako emotivan trenutak za tebe. Iako nisi čovjek koji pokazuje emocije. Jeste, razmišljao sam o tome, čak su se mnogi iznenadili. Zato što tokom karijere na terenu za mene je važilo zaista da nikad ne pokazujem bilo kakvu, čak ni grimasu, a kamoli neku emociju prilikom donošenja odluka, ali to je jedna vrsta treninga. Ovde je nešto sasvim drugo u pitanju i prvo sam jako srećan što sam uopšte stigao da budem sa svojim prijateljima, pre svega. Tako da, ali uspio sam na kraju da se izborim nekako da završim to što sam htio da kažem. Međutim, zaista je ambijent sam u kome je sve bilo organizovano i način na koji je predstavljena i najavljena i ta neka biografija kroz koju sam ja, kroz moju karijeru, kroz i sve što se dešavalo, je onako u meni izazvalo prilično neke emocije za koje nisam ni verovao da postoje. Da, ali dobro, sve je to život, jednostavno karijera dođe, prođe, ono što ste uradili ostaje zapisano i to je jedan deo zaista prošlosti. Tako da treba nastaviti da se radi onako kako je i do sada to bilo, i vidjet ćemo šta će sve dalje u životu da se dešava. Ali svakako i taj čin koji se desio u petak i prosto sav taj događaj je zaista u meni izazvao jednu lepu emociju da eto što više vremena kako karijera dolazi ka kraju provodim zaista u svom gradu, za koji sam rekao da svaki put za mene uvek bio lep, ali svaki put sada kad se vratim, on je sve lepši i lepši. I zaista je to istina. Ja sad moram ponovo da se vratim. Da li se sećaš pre jedno 15 godina kada si pričao kada ulazim u Kruševac, kao da ulazim u neki tunel, žuta svetla, ruža, a sada stvarno je grad postao sasvim drugačiji. Sada više nema ni nalik onom Kruševcu koji je nekada bio. Ne, Kruševac je danas jedan
Ja sam rekao i na ovom koktelu da je naš Kruševac uvek lep grad. I bio je uvek lep. Kakav ali god, ne, kakav ne, god ne, je bio. Međutim, ne u toj međutim, veri. Međutim, onda sam rekao zaista da sada je ovo grad u koji, na koji svi možemo biti ponosni i koji stvarno izgleda nalik jednim grad, metropolama evropskim koje prosto zaista je milina da čovek sada dođe u Kruševac i da se osjeća zaista na jedan lep način. Onda tako znači da ćemo se češće viđati ovde, da ćeš sa Kipra češće biti dobro, u Kruševcu. Ja uvek zaista kada prosto imam vremena i kada mi to profesionalne obaveze dozvoljavaju, dođem u Kruševac zato što prosto tu su moji prijatelji, moje porodice, svi su tu. Tako da Kruševac je nešto što u mom životu predstavlja jedan posebno mesto i zato sam uvijek bio ponosan da pored mog imena piše grad iz koga sam potekao i to je do kraja tako i ostalo, nisam hteo da menjam bez da. Obzira na mesto prebivalište, tako je. Dalibore, ti si ove godine, ali tako, odlučio da prestaneš aktivno da se baviš suđenjem. To si učinio bez ikakve pompe, dakle, svi biraju neke bitne utakmice da se oproste od sudijske karijere. Ti si jednostavno samo doneo odluku da se povučeš i to je to. Zbog čega? Pa jeste, karijera je došla do svog nekog vrhunca. Znate da je taj tim koji je funkcionisao godinama, sa kolegom Mažićem na čelu i mojim kolegom Ristićem, zaista uradio sve što je moglo da se uradi u suđenju. I onda je prosto Mažić je završio godinu dana pre nas, zbog situacije u Kini i ove pandemije sa koronom. Ove godine je došlo vreme da se prosto završi karijera onda kada ste još uvek na nekom vrhuncu. Gospodin Ristić i ja smo zaista seli, dogovorili se i rešili da završimo zajedno karijeru. Pripomogla je i VAR tehnologija koja je došla u Srbiju gde smo bili zaduženi da pomognemo u implementaciji tog projekta koji je krenuo u srpskom fudbalu. I onda je nekako bilo prirodno da završimo karijeru, a pompa nam zaista nije trebala jer ste dosta toga učinili. Pa dobro, ta neka oproštena utakmica koju svi biraju da se oproste i da tako obeleže kraj svoje karijere, mi smo smatrali i smatramo i dalje da za nas to nije bilo potrebno, jer kažem, kad završite karijeru, to je deo prošlosti, pa makar to bilo i juče. Tako da već od sutrašnjeg dana vi nastavljate na nekom drugom nivou i prelazite da radite posao na neki drugačiji način. Tako da lepo je zaista da se obeleži i oproštaj i da se karijera završi možda i na takav način kome to odgovara. Mi smo se odlučili da odemo na jedan drugačiji način, jer znate kako, fudbal se zaista igra svuda u svetu zbog igrača, zbog publike, zbog neke lepote koju taj sport pruža, a sudije su samo jedan deo tog mehanizma koji funkcioniše uopšte u fudbalu, tako da dovoljno je bilo da ljudi znaju da smo našu karijeru na terenu završili. Nekima nedostajemo, nekima nedostajemo. Neki su jedno čekali možda. Da, jedno čekali, ali dobro, to je sve život. Tako da ono što smo uradili u našoj karijeri zajedničkoj zaista je, kada se sad čovek vrati malo unazad, ja kažem, i kada je koleginica vaša pročitala onu biografiju, u tom trenutku sam se tek prisetio nekih velikih utakmica na kojima smo zaista i bili. Ali tako to da... nije moglo ni da stane sve u toj biografiji, šta si ti sve prošao i koliko? Ali tada čovek pogleda u stvari koliko je taj kompletan mehanizam u jednom profesionalnom svetu, koliko melje ljude. I fudbalere, i sudije, i trenere,
I to je jedan mehanizam koji ne prašta zaista greške i koji, da bi trajali toliko dugo i toliko dugo na jednom vrhunskom nivou, zaista je potrebno puno, puno, puno odricanja i puno rada i svega da se tu poklopi, da sve to na kraju bude onako kako je bilo. Tako da ja sam zadovoljan onim što smo postigli, ceo naš tim je sada ponovo na okupu. To se te pitam, ponovo si sa Mažićem na Kipru, dakle, ostao si u sudijskom poslu kao VAR sudija, kako je na Kipru i... Pa, Fudbalska federacija Kipra je postavila gospodina Mažića za predsjednika sudijskog komiteta prošle godine. Ove godine on odlučio da svoj tim ponovo okupi u jednom drugom obliku, tako da smo sada na Kipru. Ja sam šef VAR projekta, gospodin Ristić je šef pomoćnih sudija i zadužen za edukaciju. Tako da, jednostavno, krenuli smo nekim novim putem. Na Kipru prvenstvo nije lako, puno je pritisaka na domaće sudije, zaista puno više nego u Srbiji. I mislio sam da je u Srbiji teško suditi, ali na Kipru je to mnogo, mnogo teže. Liga je kvalitetna, prilično smo uspostavili sistem onakav kakav mi mislimo da je ispravan i za sada zaista to dobro ide. Tako da, eto, to je neki novi put, vidjet ćemo kako će sve funkcionisati, tako da puno je novina u tome i puno je lakše biti na terenu sudija, bez obzira da li je to vrhunski nivo ili možda neki malo manji, nego ovaj menadžerski posao koji zahteva čoveka 24 sata dnevno i u ostalom odgovarate ne samo za svoj rad, odgovarate za rad prosto ne velike grupe ljudi kojima rukovodite. Tako da, to je nešto novo, ali smo eto, ostali u tom suđenju na jednom drugom nivou i tek nas čeka ogroman rad. Dalibore, sljedeći put kada dođeš sa Kipra, očekujemo da dođeš ovdje da nam ispričaš kako je na Kipru što se tiče fudbala. Čestitam ti još jednom na nagradi i u novoj godini želim ti puno uspeha kako na ličnom, tako i na profesionalnom planu. Hvala puno i iskoristio bih priliku da svim našim gledaocima i sugrađanima čestitam Božić, novu godinu i da zaista u narednoj godini imaju sve ono što požele, a pre svega puno zdravlja i uspeha. Hvala ti puno. Hvala vam.